umetnost gluvih naziv je tradicionalne manifestacije koju realizuje organizacija Gluvih Novi Sad pod pokroviteljstvom Saveza gluvih i nagluvih Vojvodine, a uz finansijsku podršku Ministarstva za rad, boračka i socijalna pitanja. U okviru manifestacije učesnici su se predstavili sa umećem pravljenja slatkih i slanih peciva i drugih džakonija, ručnih radova poput heklanja veza, slikanja, dekupaža, kao i izrade drugih ukrasnih i dekorativnih predmeta. Dobar dan i dobrodošli u organizaciju Gluvih Novi Sad, koja je i ove godine domaćin manifestacije Umetnost gluvih, gde gluvi i nagluvi pokazuju umeće u izradi ručnih radova i izradi slano-slatkih peciva. Drago mi je što ste došli da propratite ovaj za nas veoma važan događaj. Pa kako je Savez gluvih i nagluvih Vojvodine društveno-humanitarna organizacija koja postoji već 76 godina i nizom svojih aktivnosti vodi brigu o gluvim licima od rođenja pa tokom celog njihovog života. Tako da ova manifestacija je tradicionalna, svake godine se obeležava. Na ovoj manifestaciji se odaziva veliki broj osoba oštećenog sluha i svih međuopštinskih organizacija. Ja moram da naglasim da je Savez gluvih i nagluvih Vojvodine krovna organizacija za 13 međuopštinskih organizacija na nivou Vojvodine i da svake godine tradicionalno obeležavamo ovo druženje. Ovo je jedan dokaz kako gluvi zaista imaju predivne ideje, kako se bave umetnošću, kako imaju izvrsne radove i da su u svemu zaista jednaki i da se ne razlikuju od nas čujućih. Ko podržava ovu manifestaciju? Ovu manifestaciju svake godine i sve ostale projekte uglavnom naše podržava Ministarstvo za rad, boračka i socijalna pitanja, Sektor za osobe sa invaliditetom, i moram da naglasim da poslednjih godina ta podrška je sve veća i veća i da se zaista vide rezultati i gradimo Srbiju bez barijera, da budemo svi jednaki. Ja bih se ovog puta zahvalila Novosadskoj organizaciji koja se trudila da bude domaćin i da ugosti sve ove naše drage osobe koje su došle da izlože sve svoje proizvode i sva njihova umeća kojima oni se služe. Kada je reč o ostalim aktivnostima Saveza, što je ono što je tu bitno napomenuti? Pa najbitnije je napomenuti da Savez gluvih i nagluvih Vojvodine ima svoj prevodilački servis. To je jedna od najbitnijih aktivnosti s obzirom da su gluve osobe čiji je znakovni jezik maternji jezik. Tako da radimo na tome, a sada nam je glavni prioritet da idemo, da žudimo ka tome da se osobe oštećenog sluha školuju. I to nam je najbitnija stvar, obrazovanje. I šta se na tom polju dešava? Pa ja se nadam da ćemo i tu imati podršku kako od pokrajine, ali tako od ministarstva svakako. I pretpostavljam da imate, da ste prisutni u brojnim manifestacijama? Jesmo, zaista smo prisutni na brojnim manifestacijama. Evo sad prva manifestacija koja će biti zaista velika i predivna, kojoj se odazivaju mnogi, to je upravo u Bečeju TISA 2023. gde se svi pojavljuju i gde zaista bude svečano i lepo druženje i članovi su oduševljeni ovom manifestacijom. A to je dokaz da gluvim osobama treba što više druženja. Naš taj cilj je da se predstavimo na nivou Vojvodine. Nije to prvi put, već godinama unazad se organizuje ova manifestacija. Kad pogledate, to je lepo da se družimo, da budemo aktivni, da vidimo šta sve možemo da pravimo ručno, da li su peciva, da li je slikanje, bilo šta. Koliko ima danas gostiju organizacija, članova? Danas ima ukupno 9 ekipa, odnosno organizacije iz Vojvodine koje su došle. Jedni su odustajali iz Kikinde zbog nekih svojih problema, nisu imali prevoz. S obzirom da smo čuli da će ovde biti, dakle, 3 člana komisije, šta će se ocenjivati, šta će se vrednovati? Da, 3 člana će biti u komisiji.
mi kao domaćini ne možemo da budemo u komisiji. Odabrali smo tri neutralna člana koji će oceniti izložbu ručnih radova, slanog peciva i slatkog, naravno. A šta je ono što vi zapravo u okviru vaše organizacije sve radite i koliko imate članova? Da. U Novom Sadu ima dosta članova, preko 300. Imamo, mislim, kad pogledate, naši članovi su aktivni, dolaze, imaju crtanje, imaju ručne radove, slano, slatko pecivo i druge aktivnosti, sport, folklor, pantomima, imamo dečiju radionicu, dolaze i čujuća deca i gluva, lepo se druže, crtaju i tako. A kada je reč o nekim problemima, šta je ono što vama, odnosno osobama oštećenog sluha, nedostaje i na kom polju smatrate da bi možda moglo da bude poboljšanje? Imamo probleme, u pitanju je organizacije nekih, naš, recimo, izvršni odbor rešava te probleme. I šta i kako da se nastavi dalje, imamo sekretara koja je čujuća osoba i koja nama daje savete, koja je u dogovoru sa Savezom gluvih Vojvodine i kako može da se radi, kako se rešavamo probleme svakodnevne koje imamo. A kada je reč o nekim drugim manifestacijama, da li vam je ovo jedina manifestacija ili imate još neki vid manifestacija u okviru kojeg se svi okupu? Imamo na nivou Vojvodine koji se prijave, mi to gledamo po projektima ako se odobre, da recimo neko bude domaćin za neke izložbe, za, recimo u Somboru će biti domaćini za kao etnofest, pa mi onda recimo isto tako organizujemo neka takmičenja u Bečeju, imamo u Subotici, oni će biti domaćini međunarodne nedelje gluvih, mi ćemo isto, to je 75 godina postojanja organizacije u Subotici, ima mnogo, mnogo aktivnosti. Imamo u Mitrovici isto memorial Radivoj Popović, tako da imamo puno, puno aktivnosti. Kada je reč o tome koliko su gluve i nagluve osobe zapravo uključene u život lokalne zajednice, šta biste po tom pitanju imali da kažete? Kad pogledamo o gluvima i nagluvima, kad je reč, mi smo svi ravnopravni. Mi pomažemo jedni drugima. Mislim, naše mali nagluvi su, mnogo im je lakše nego gluvima. Tako da mi međusobno jedni drugima pomažemo se i pokušavamo sa čujućima da se dogovaramo, da nam savetuju, da pomognemo, da nam kažu šta može, šta ne može. Trebaju nam problemi, recimo, pomoći psihičke podrške i slično tome. U okviru organizacije imamo folklor, pantomimu i likovnu radionicu. Prošle godine Novi Sad je bio domaćin na 45. festivalu kod gluvih i nagluvih Srbije. Bilo je dosta organizacija širom Srbije koje su učestvovali i eto, spomenula bi da je ova organizacija Novi Sad osvojila prvo mesto iz folklora, to je narodnih igara folklor i iz pantomime, kao i treće mesto iz recitala na znakovnom jeziku. Ove godine Novi Sad će učestvovati u Jagodini na festivalu. Moje ime je Maja Jović. Ja se predstavljam kao
rukovodilac likovne radionice, radimo, izložili smo i druge stvari, a ona, mislim, sama se bavim obukom dece. Konkretno me zanima, znači, šta je ono što radite u okviru tih radionica, čemu decu učite, kako te radionice izgledaju, koliko ima učesnika? Ja organizujem radionicu u, to se zove likovna radionica, imamo dosta dece koji dolaze, jako sam iznenađena i drago mi je da im puno ljubavi i volje, kako bih naučila decu koja su zainteresovana za crtanje, za pravljanje raznih radova od papira, boje, da im je da se izražavaju slobodno, da crtaju, da pokažu svoje osjećanja i da se druže. A ovde su izloženi radovi dece ili starih članova? Ili i jednih i drugih? Ima dečih, ima i starijih, naravno, koji su izložili. Imamo i na zidu isto naše crteže naše dece iz radionice, tako možete i to pogledati i snimiti. A prosto, dakle, pronalazite inspiraciju za stvaranje? Koji su to neki motivi koji se možda najčešće, da kažemo, koriste na radionicama, tehnike neke, crtanja, slikanja? Najviše deca vole kada se nauče neke nove tehnike bojenja, sečenja, lepljenja, kolaž, pravljenje origamija, tako da radimo razne vrste, smišljamo ideje uz put, dogovaramo se, tako da svašta pravimo, crtamo, lepimo, kombinujemo u stvari raznorazne tehnike. I koliko puta, da kažem, u toku nedelje se sastajete? Jednom nedeljno se, svakog petka smo ovde i organizujemo radionicu. Ujedno ovo je bila idealna prilika da se predstave i gosti iz srodnih udruženja širom Vojvodine. Skupovi poput ovih prava su prilika za razmenu iskustava, sticanje novih prijateljstava i ideja za nove umetničke poduhvate. Dobar dan, moje ime je Trakomirović Melita, živim Pećej. Drago mi je što je došli što više članovima u Českom festivalu, slano, slatko i službe. I službe, ručni rad i put slika vesi. Zove se Dejan Popov iz Novi Pečej. Ja sam uradio vese, šoprane, kukiće, vese, sve. Stojak, jastuće, šopran, slika. Želim, otršavam. I putučno daje aktivnosti u Česku pečaju i će jun 24. datum pesanje i ripja čorba. Vidit će već prijavi toliko članovi, otprilike 25 članovi prijavi naše domaći. A pet festivalu Tisa 2023 želim dobro došli Pečaj u takmičanje. Puno hvala. Alenka Ikić živi u Pančevu. Danas je došla ovde da predstavi njene radove, ručne radove i aktivnosti oko pravljenja peciva. Aktivnost njihove organizacije i članovi su vredni i želi da pohvali posebno grupu koja radi na vezu i na tako. Šta ste vi lično? Čime se vi lično bavite?
Aha. Radi dekupaž. Ona radi dekupaž od salvete i iscrtavanje na tegle, na teglama i sve. Mhm. Da. Drugi predstavnice su radile i vez i pravljenje kolača. I naravno i likovni radovi i crtež. Da li radno učestvujete na ovoj manifestaciji, da li ste svake godine, da li se svake godine odazivate? I ona je sada prvi put došla iz Pančeva da predstavi njene radove ovde. Dekupaš i ono što je vezano za te. Interesantno je ovde što je došla, vidi nove tehnike u drugim organizacijama, kako su se predstavili, pa ima i nove ideje kako može da u budući radi. A šta je ono što generalno vi sprovodite od aktivnosti u okviru vašeg udruženja? Osim ovoga što ste sad rekli, dakle osim ovih ručnih radova i toga, da li radite možda još nešto? Imaju, da, aktivnosti od druge. Da, imaju folklor, imaju pantomimu i spremaju se sada za dolazak u Bečej. Imaju sportske aktivnosti od kuglanja, od pikada, znači aktivnosti mnogo. Ja nikam samo predsjednik Zavičuvina Kluvik Vojvodne, nego sam član Zavičuvina Kluvik Organizacija Sombora. Ovo su naše dve članice. Imamo tu keklane, toljaka, slatke, džerbe, kolača, ima slane, a ovo je jedna naša članica iz Sombora, gdje zove se Branka Lalić, koja je uradila dorbicu. Imam malo jaktuške za mobilni privezak, ovo je jaktuške za stoliku i ona uradila za likovno, na rukom. Tako, imamo dosta broj članova, znači organizacija u Somboru. Eto, oni su hteli doći da učestvujemo u ovom lepom manifestaciju. Hvala. Želim da predstavi njihove aktivnosti, njihove radove kojima se danas predstavljaju. To su negovanje starih zanata, slikanje na staklu. Stari članovi su ih učili kako se to sprovode, te aktivnosti, i ona žele danas da dođe i da predstavi i da pokaže. Pomoć veliku je imala od članice koja će se predstaviti, i ona je, njeno učestvovanje danas na ovoj aktivnosti, manifestaciji, jeste u radu u kolačima. Njena aktivnost je bila učestvovanje izradi kolača. Ima veliku volju i želju da radi ti i da uči mlađe članove i da se predstave ovde. Njihova aktivnost jeste aktivno rad u udruženju i podržavanje, znači lokalna opština nas podržava. Da, imaju veliku podršku lokalne skupštine koja ih podržava i njihov rad i njihove aktivnosti. Koliko je zahtevno slikati izdan? Koliko je teško. Da. U principu, kaže, nije bilo teško da shvati i zahvaljuje se starijim članovima na tome što su je podržali i tu njenu želju i što su je obučile i da radi da oslikava čaše, da slike na staklu. Da, stariji su se sad povukli u penziji, sad je ostala aktivnost na mlađima. Da li redno učestvuje na manifestaciji? Redno učestvuje. Ili se sad prvi put je sad došla samostalno da predstavi lokalnu organizaciju što se tiče tih radova, a inače redovno je dolazila i pratila je aktivnosti ovde na manifestacijama. Naši iz Subotice smo promociju napravili da radimo radionicu ručnih rado, pokazali su nam kako treba se radi. U početku je bilo jako teško, stvarno nije lako, i onda smo polako, sad već 2 meseca radimo tu radionicu, pola znamo, ali pola ćemo još da naučimo, i tako da uspešno sprovodimo radionicu. Svaka čast onima koji nas obučavaju.
Prvi put se organizuje radionica ručnih radova u Subotici. A što se tiče konkretno učešća na ovoj manifestaciji, zašto im je to važno? Mi želimo da podržimo organizacije jedne i druge, da se družimo, ali i da, eto, da vidite kako je lepo to u stvari. Osim tih radionica koje ste spomenuli, koje još aktivnosti imate? Ima puno, radimo ručne radove i tako svašta nešto. Ranije je bio folklor, mislim ja se takmičim u pikadu, ranije je bilo i kuglanju. Naši rvači su bili sa zlatnim medaljama na evropskom takmičenju i olimpijadi, tako da mi imamo dosta uspeha kao organizacija. Tročlana komisija odlučila je da u kategoriji ručnih radova prvo mesto dodeli Subotičanima, drugo Bečejcima, a treće Žabaljčanima. U kategoriji slanih peciva prvo mesto osvojila je organizacija gluvih i nagluvih Bačka Palanka, drugo Sremska Mitrovica, a treće Sombor. U kategoriji slatkih đakonija najuspešniji su bili Zrenjaninci, dok su drugi bili Pančeci, a treći Novosađani.